Oho. Zašto ne može da čuti kako skače kod igre? Koliko slika jebote živo. Opa! Short day one, na plaži smo. Preprojdar ima leševa, to može se Za Beograd. Za Beograd, al Beograd. Pomozi. Nema... Izvukao si mi ruku. Ali ako je tebi odozgo da tuđim k***cem koprive mlatiti. Čekaj, ajde se bacimo. Ne, Srđane, nemoj mene. Kako si ti došao gore, znaš? Tu da. Ne, ajde, ko će? Evo ga Srki. Ovo može i ovako da radi. Kao Batman onaj Cope. Srki, jel može da ih podigneš? Nemam više. A few inches later. Pomozite Mikiju tu. Evo. Ajde, pomozi. Ne, kume! Ne! Treba će nam za kasnije, pa ne bih. Ne, Srđane. Uzmi ruku. Jel ostalo prostetki to? Pomirenja. Dođi vamo, Dođi, ajde te desno, bacimo dođi. opet. Ajde, opet jebe. Ja nemam stamine da se tu popnem, jel znate? Idite ka trupi. Aj baci mene onda, ja ću te povući kančom. Kako laže? Pa možeš kančom gore. Da. Pa da, ali Ali nisam nećemo, teo da je nećemo. prosim da nam ostane. Ajde, Još hvala napred. vas. Sigurno, ajde. 3, Još ne. 4. 3, 4, sad. Ovamo, driftuju u stranu. Dear basketball, from the moment I started rolling my dad's tube socks and shooting imaginary game-winning shots in the Great Western Forum, To se i meni desilo. A ne, opet sam umro. Ništa ima se pretvorimo. Vaskrstao sam, brat. Jo, pa ja sam živ! Ja sam živ! Ja sam, brate, bruk, ja ne mogu da umrem. Jer vidiš kako otišao onda kada... Kao da smo znali da će avion... Ja sam lepo rekao, ostane, nemoj vizer i nemoj Air Srbija. I vi me ne slušate. Jer Srbija nije toliko loša, brate, što Da, zapravo nije tako loše, ali ne znam, mora sam. 20 minutes later. Au. Oj. Ko je bacio svršo? Nije mi dobro! Ja nisam video, brate. Tako je. Ali brate, to je ko da se stvarno okliznuo, tako je zvučalo. Au, pa nikakav progres ne pravimo, šta je ovo? Ne, kažem ti, ovdje smo bili prošli put, ali smo došli na teži način sada. Šta reći? Koju posluku poslati? Kome? A, voli kunda. A moraš ga razbiti. Pa što ga nisi razbio, brate? Razbit ću ti glavu sad. No baš se, ma jest nezahvalno, brate, ja sam to prvo pomoć. Vaši, ne znam. Ali šta da radim sad sa njim? Jako ga baci. Držiš kuna, Evo ga. Aj, ja. Ajde, daj meni. Ne veze. Izvini. Baš sam Tako je. išta. Na pola mi je. Vi imate isto sad vas dvojica, bukvalno. Zamisli koliko sam onda bio. Kako si ti Boki uspio tako da nemaš ništa ograničenja nekog na helte? Imam pojma, brate, baš na 10 mira. A to je dobro, to je. Isplati se, brate.
Ujebote, bacio me skroz gore. Brate, kako da to živimo, jebote. Tamo piše kad dođete do nekog kipa. Moj te pipa. Vrlo rado, ali ne može, ja ne mogu sad ni da pipnem. Nešto se divi tamo, vratno je to. To je moj kita, ali jedna statua. Yes! Idemo da to su bukvalno ne Aztek statue, brate, da me oživite. Revive Scouts. Let's go. Ej! Kokos, ima kokos. Jo, ima Hvala. hrane ovdje. Dear diary, the ship captain made an oopsie and we wound up crashed on this mysterious island. Thankfully, mysterious Evo island top is ovdje. my specialty. Čekaj, With our whole troop working together, we'll reach the top of the peak and signal for help. Scoutmaster Myers. Evo, ko će čita, što čita, možete svi sami za sebe. Ne, tamo ti nama to pročita. Ne, bolje mi je tako, Ja ono. volim da slušam. Evo Ne moram ja. O jo, pogledamo što sve ima. Pogled pečurke magije. Jo, vid novi svijet. Aj, ja, može. Pogledaj pečurke, mogu da me odmah. Može da skačeš na njima. Pa i Aj, se joj. vrati sada sam. ¡Wilson! ¡Lo siento! Au. Evo balegari. Uj, balega eksplodira. Ne pitajte kako znam. Beži od buba. A evo ga dole, Buki je što otišao dole. Buki, vrati se nazad. Oj, pusotra. Nešto me ubi. I možete da se... Vidi mene prevrne ova buba. Pomoć. Gang upovali su na nas. Nije fair, bre. Gdje je Možete da flamethrower? Hans, Götze, Flammenwerfer! Italijane inače. Pomoć ljudi, ubiše me je. Imam bandaže. Vidi, možda se penješ preko lijane. Evo ja sam skoro. Joj, nešto je otrovno, Baki. Ja naduvao sam balon da vidite desno. Vidite ovo. Desno. A, tu ste. A, duva vetar. Ne, ovo je nemoguće. Oduva me. Lakše se popeti na pravi Mount Everest, šta je ovo? Da, bukvalno. Miki. Oh shit, here we go again. Nema više ni srakija. Ne znam. Vratno je pokoj. Aaaaaa! To je jako ambiciozno bilo. Srča jak ume. Jo, dole imaš bubica. Umreo. Ajo, čekaj me. Bok, imam hrane. Evo, tu sam ja. Miki jede ko banane, aaaa! Stop it. Get some help. Čekaj, imam, evo ti, ovo je dobra. Daj. I ova je dobra. Jako je dobar. Eto. Hoćeš, nećeš? Evo vam. Pojao sam i crvenu i sad sam reinforcao. A, crveno, dobro, ja nisam crveno još. Gdje si me ovo navuku? Ne znam, čekaj, vijenju. What the fuck, brate. Jer mi sad ovo kao nastavljamo, gdje smo stali? Da. Izgleda. 5 minutes later. Šta je to bilo? Neko buba! Šta mi se vratit ću, šta je ovo? Gledam. To nije normalno. Prevrću te kao lude. Glo! Ajde, daj lizalicu da poližem. That's what she said. Jel ti ima koš. Aj, ja, daj jednu trojku. S pola terena. Trojka? Kupite Tu sour kesice. diesel, counter offer. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. Evo ga. Eto, idemo 3,
4. I vati se tamo. A probao sam. Čekaj. Evo ček da ima će Miki uhvat opet.